Dobro veče sa moje strane. Pa evo, ja mislim da je Sima apsolutno ispričao sve što se tiče samog toka utakmice. Takođe bi se složio da je taj drugi gol prelomio. Sviđa mi se ekipa Radnika prvo poluvreme izuzetno, jer retko koja ekipa izađe na Marakanu da igra visoki pressing, pokušavali su četiri izuzetno brza igrača, kvalitetna, i pravili su nam probleme. Tu je bilo do nekih završnih pasova, što sam igračima iskreno na poluvremenu pažnju, da treba da igramo mnogo bliži igraču, mnogo smo imali tu daleke distance gde su nam pravili probleme. Mislim da apsolutno je taj drugi gol ovako negde prelomio utakmicu i sigurno mogu da budem zadovoljen. Čestito bi Radniku, čestito bi se i mi na stvarno izuzetno jednoj kompaktnoj i dobroj ekipi. Želim se najbolje u daljem toku prvenstva. Sa druge strane, mi smo pokušali malo da izmešamo, da rotiramo neke igrače, da pružimo šansu, da damo da neki igrač osvežimo. Zadovoljan sam učinkom mojih igrača, pogotovo odnosom prema igri. I normalno, ono što bi i što ćete me sigurno pitati, ja sam to i rekao, utisak je sigurno povratak Branka Jovičića, koji smo čekali svi zajedno. Drago mi je zbog njega samog da je povreda prošlost. Sa druge strane, fenomenalan gest Pešića, to još jednom oslikava njihovo drugarstvo, poštovanje u slačionici. To je onako spontano i sa druge strane, jako sam ponosan zbog toga.